snimamo vlog. I ljudi, danas imam vlog, tu je sa mnom Uroš 11. Pa ja treba da okrenem kameru. Nije još nije okrenuo kameru. I ljudi, vi ste šalci. Tu je sa mnom moj. To je moj drug. Vlog na Miloš. šalcu na turniru. Tako da, tu je Lazar sa kanala. Klikni subscribe. I Laki HD. Ja snimam njega i njegov kamera snima mene. Tako da. Šta snimate vi? Evo klip, vlog brate za internet. Ajde da vam malo pokažem. Pogledajte svećenicu. Imamo sve. Ima i Ronaldo. Jesu dobro vidi, gle. Ma vidi se. Vidi se dobro. Evo ih hodi i Fenom. Fen za sušenje poslije. Znači, Vidite, iste moje. Ajde, uzmi, da, pogledaj. Aj, pokažiš je. Isto. Tako da, sad idemo gore da vam pokažemo. Da. Ismajna fotografija. Imamo popnu. Tamo s klinci. Hodi, već je. Imate dva toaleta za upotrebu, ovaj i ovaj. Znači imate 4 kabineta. Sad spejemo ljudi u stepenice. Tu je sa mnom. Djeda. Polikorčova. Veljko. Na njegov kanal. Okreni se. Niko ovdje debil. Pustite moj kanal, subscribe. Ja, mama. Subscribe, ljudi. Tamo je teras. Johnny, ja ga tu neki debil. Johnny je. Oh yeah. Da, vi snimate za kanal, tako? Da. Like i HD. Jel tako? Klikni subscribe. Pustite moj kanal u opisu. Bariša, te pozdravimo u klipu. To je Bariš. Izgubio 0,8 od Loznice. Evo ga Bogdan. 0,8 izgubio od Evo ga Vanja. Loznice. 0,8. Ili kako Vanju svi zovu Felaini. Ljudi, tu je Voja. Voja, imaš kanal? Ne. Bruni ne mjaskaj. Dosta sa subscribe-ovima za danas. Usporite Tetru Fenix. Ajde početi. Vidite? Dođi pokažiš me. Upravo smo prošli neke debila. Tako da, ovdje trenutno ima neto kako da će moći da Misliš da čelica broj 6? vidite pogled tamo. Tamo je 2007, 2008. Ko njih zanima? Ko će ga pozdraviti u klipu? Ne. Evo pozdravimo Johnny-a. Može, Velja Ždera će snimati. Ne vidiš se, Runi, ne vidiš. Jao, svima! Sad ste vidjeli moje dobre zube. Mogu da kažem jednu reč što uvijek kažem na svim mojim klipovima. Hajde se bacimo na posao. Ajde.
I cijelo veliko i danas ćemo to raditi. I, okej, da završimo sad. Gdje su Bogdan i Vanja? Ne. Sire Dragane, vidi kako ovdje je lepo ima patika. Sad ćemo malo da vidite. Da, kupujem prodajem. Sad ćemo vidimo gdje bi se mi to širali da živimo. Evo, kako kada, vidite, ovo je za bogataše. Ovo sine, Evo, ja imam golici. pa ovako ne može ne. Gdje su Bogdan i Vanja? Jesu oni u ovoj slačioni? Jesu. Oni su gore, ja mislim. A oni su otišli gore? Čekaj da, a gdje je Bogdan Vrana? Ajde malo da... Ljudi, mi smo bogataši, evo nas u Evo ga, faksu. Ibrahimović. I Felaini i neki tamo muze. Evo, moj rad, to sam ja pokazivao u prošlom klipu. Ne znam bre. Čekaj, njega zovu Snijemo klip za YouTube. youtube.com. Pogledaj moj kanal. Došao Niđa. Idemo malo sad kod Vučića da ga snimamo. Idemo malo ko random, ko nek... Idemo ljudi malo mi kod Vučića. Ajmo. Idemo kod Vučića. Ajmo. Idemo sad. Imati Vučića. Zašto se ne? Nastavi. Jesi se vratio? Hajde. Pa da pričamo. Opet se vraćamo ljudi slučajnici. Malo zajebamo. Inicijativa je meni na mom kanalu. Q&A. Sa Lazarom. Ko si puvar, došla ti majka, te gleda. Ajde. Ajmo da ljudi. Evo ga Lazar. Ja ću ovdje završiti moj vlog. Ne završavaj. Brate, pa znaš ti da vlog traje više od pola sata. Pa snimam i ja mogu da snimam 9 minuta i 20 sekundi. Puna mi memorija. A tako da ljudi bit će saradnji sa klikni subscribe Evo ga i Krsti. i sa Veljkom Manom. I tu je Krle koji ide za Vojvodinu. Isto se, ljudi, stanite jedan pored drugog. A stanite, isto se prezivaju. Isto se ljudi prezivaju, isto se zovu. Ali su isto braći. Da, Pa evo mene, ko Braća i dedine Lidi. Ljudi, bit će još ovakvih vlogova. Tako da ljudi, Ako pokažem telefon. Snimaj. ne, tako da ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog vloga, iako je trajao samo 8 minuta. Eto, klikni subscribe ili Lucky HD, kako se zove, je završio vlog, a mi Tako da nećemo ljudi, jer to možda bi bilo opet to što se tiče ovog klipa i ovog vloga, tako da vidimo sljedeće. Ćao!